Ovo je treći nastup ovog popularnog pevača u gerontološkom centru. Leo Martin ističe da nema bolje, zahvalnije i lepše publike od naših najstarijih sugrađana. Ja znam koliko se ljudi raduju, ne samo kad ja dođem, nego i bilo koji drugi kolega. I to bi trebalo i svi da urade kad dođu u neki grad gde gostuju, gde imaju koncerta. Ja to praktikujem ne samo u Subotici, bio sam i u centru Paliću, u Kragujevcu, u Beogradu. Mislim, ja to činim, ja to tako, baš od srca i uvek se radujem tom susretu. Leo Martin održat će sutra u okviru manifestacije Veče nostalgije ovogodišnjeg festivala Omladina koncert u Velikoj Većnici sa početkom u 20 časova. Po repertoar je, znate šta, ja sam odavno već evergreen pevač i moje pesme su evergreen i ima i novih pesama, ima i starih i klasika, mislim, normalan kao. Isti će koncert da bude kao, na primjer, u Sava centru, samo što Jadranka Jovanović neće biti sa mnom. Karte za koncert mogu se kupiti u knjižari Plato.